ono o čemu ja sam da govorim je da se Demokratska stranka vraća posle niza dugovnih meseci, rekao bih, se vraća na političku scenu. Želimo da pomognemo dalji ekonomski oporavak Srbije. U nedelju 17. marta biće održana 16. radna skupština Demokratske stranke na kojoj će biti usvojen novi program, novi statut Demokratske stranke i biće usvojen plan za izlazak Srbije iz krize. Jer da budemo pošteni, pomenuli smo malo pre pokojnog premijera, danas se deklarativno, čini mi se, sve ili gotovo sve stranke zalažu za vrednosti za koje sam on zalagao do same svoje smrti, ali je činjenica da stranke u vladajućoj koaliciji na Republici jednostavno nemaju ni dovoljno kapaciteta, nemaju ni ljude, nemaju dovoljno potencijala da te Zoranove ideje sprovedu u delo. Smatramo da Demokratska stranka kao stranka slobodnih građana koja želi da izgrađuje naše društvo i našu državu na načelima socijaldemokratske ideologije i na najvišim vrednostima moderne civilizacije ima taj potencijal i ima taj kapacitet da Srbiju izvede iz krize. Naši prioriteti su uz ono što, o čemu mi govorimo već poslednjih, čini mi se, 20 godina, je punopravno članstvo u Evropskoj uniji, ali pored toga prioriteti ovog plana za izlazak Srbije iz krize su obrazovanje, izgradnje infrastrukture kao uslov za pokretanje privrednog razvoja, a ovaj privredni razvoj vidimo pre svega kroz razvoj poljoprivrede, prehrambene industrije, energetike i informacionih tehnologija. I Demokratska stranka čvrsto veruje da je ovo jedini način da izvedemo Srbiju iz duboke krize, da suzbijemo siromaštvo i nezaposlenost i obezbedimo bolji život našim građanima, kako na nivou Srbije, tako i na nivou naše opštine.